Veliki posima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu na kanal ljudi. Evo nas ponovo u Brawl Starsu i danas sam ljudi poprilično sretan jer dobio sam jednu ideju. Dosta vas je pisalo, Tine skače novi prank na Marka, tako da Kac je toliko sretan što je došao do 20.000 trofeja, tako da odlučio sam da ga bukvalno trolam cijelo vrijeme i da jednostavno izgubim mu sve trofeje, tako da Kac se izvini, ali bože moj, takva je situacija. Ja ću ono raditi što meni najbolje ide, a to je auto aimat. A vi ste uradili definitivno ono što vama najbolje ide, a to je da lajkujete ovaj video ljudi. Ajmo probati obort rekord, ajmo doći do 15.000 lajkova. Znači svi opalite po lajku i naravno ne zaboravite se preplatiti na kanal ljudi. Idemo road to 100k, tako da uskoro 100.000, uskoro silo je pay button. I naravno ne zaboravite me zapratiti na Instagramu Team Subaš jer uskoro vam objavljujem klan, točnije kada ću ga ja otvorit. Biće otvoren na 5 minuta, tako da svim brzo tamo zaprate i uključite notifikacije na Instagramu da dobijete obavijest kad ja objavim story, tako da budite prvi tamo. Uglavnom, idemo se sada baciti u video, idemo sami u to da nas Kac čuje. Kac, znači cilj nam je pobijediti 3 gema za redom u Brawl Ballu. Uglavnom, šta ti meni ne bi dao da ja kažem pozdrav? Pa ljudi, Kac je sa nama, razumijete? Ja. Predstavi me to, da znaju da sam to ja, vidiš me, više sam lijep i ružan. Vidim buraz, okej, okay, ti stavio Brawl Ball, okej, okay, ja sam spreman, Kac je spreman, Kac je koristi mortaču, znači mortača, bože. Ima da znači, ja. Lopatom ih lupam po glavi, saš vidi. Znači, kako lopatom buraz, ti traš šiši mišom, razumiješ? Okej, ja sam spreman, ja sam spreman buraz. Opala, ma idemo, ma rokamo buraz. Idemo, ajde vam, alo! Sad bit će nam frajer go! Ne, dobro je, promašio je, sva sreća pa je lik idiot. GG, to je to, evo, stavio sam. Opala, ubio ga Tinex, idemo. To je to. Ne. To kad se, ajde, možeš ti zab, tako je, to je zabio. Ajde bolan, to je, evo ga, ide go. Dobre. Ajde dodaj meni, dodaj buraz, ne, usam, evo ga, to je to, GG, evo, doća, evo ga, to je to! Legenda, idemo! Joki, kak smo dobro odigrali, ja nema buraz, znači najjači smo, gle ovo. Idemo. Opala, idemo, aha. Oj, čekaj. Tu je moje. Dobro je. Ove bombe baca, vidi ga. Pac, lop, to ide bola, pa brži sam od tebe gore. Evo, čekaj. Šta čekaj? Brate, me neko zeza, šta je ovo? Dobre, evo ga, sad ćemo, čekaj. Stani, jači, neće buraz, neće. Drži samo. Dobre. Ma stani bolan, stani, evo ga, ništa. Dobu dalu što radi. Joj, ola, šećera, čekaj. Evo ga. Dobre. Čekaj, ja ulovim. Ajde, požur, dodaj, brate. Pa evo, čekaj, stani. Ne, vanč ja, nema šanse, ne moram me stići. Sada vidi ovu budalu. Ne! Aha, evo ga. Ne! A de buraz, jel moguće ovo? Čekaj još. Ne, evo ga, to je to! To je to, idemo! Nema, GG buraz, GG, ma nema, ja sam rekao, 3 gema zajedno vinamo, znači, easy. Aj sam da ovoga svinem, a neću brate, nekakav me lik smotan, ono, yes, brutalan lik bio, joj. Imamo krovasa, znači, ima da oderemo sad. Pa si Piper imaju, znači, dobro. Sad ću ja nju. Evo, ma čekaj, sad će ti next. Opala, to je to, ma bravo Kaci, idemo. Evo, Kaci, dodaj, evo. Kine. Neka, ja hoću da zabijem go, Idemo, role moj, idemo jedan trickshot. Ne! Hoće biti. A brate, ali dobro sam radio trickshot, to što su oni tu bili, mislim, nije to moj problem. Jesi to pobio buraz? Ma bravo, joj nisi. Joj, nemam veze. Pa buraz, mogli smo gol zabić, to nisi dobro. Pa zabili smo gol buraz, zabili smo, mislim. Jesmo. Sami sebi skoro. Bravo. Dobre, ajde, zapćemo. Ubiše me buraz, gdje ima vas, iđe, hoće meni niko ikad pomoć, ono. Pa evo vidim da se ja borim sa njima. Čekaj, ja ću na Piper da idem. Čekaj, evo, jaž ga. Evo, ovdje se možeš nahilat, ovdje se možeš nahilat. Nisam ulta, šuti. Op, ne, ubit će me, Kaci, ubit će me. Dodaj. Evo. Kod jedan. Eto. Pa ne njemu. Pa kome, brate, ali ti mene zezaš ovdje, ono. Dobro. Okej.
te mili, još te vika, pomoć meni ono, mislim. Dobro, vidiš da se... A, može, može, obilazi. Ajde, dodaj meni, obića desno. Ajde, hoćeš. I zabio tu. I tu go! Idemo! Tine. Ja. Ja sam profiki. Pa nema, čovjek je profesionalac, teški bura, znači. Dobro je. Dobro, još jedan hit. Ne, još jedan. Jesi uspio? Jesam, preživio sam. Tine, loptu! Evo, brate, naš, di su je dole nabili ono? Aj, nabit će te abu dalo jedna u glavu, paš vi. Evo, urede. Ma sve, dobro je bala, uredo je sve. Ne. Ubit ćete, biži. Dobro, ajde, evo, dolazim ja. A šta radi ovaj bituko? Ma ništa ne radi, brate, ono. Ma budala. Čekaj. Pa šta je? Joj, ne, ubiše me, buraz, brate, pa ima još dovoć više, ono, smori se više ovdje. Pa evo, ja sam gore. Joj, dobivam i ovu. Mislim, dobro je. Nisam. Ha, joj, ja ću... Dobre, nema veze, vinam ovo, brate, bura, zapušteno. Dobre. Dobre, ja sam bio lovio. Star player, realno, naći sam. Možete slobno pisat kad se, hvala što kerijaš Tinexa. Ja rekao, nema problema, on men platio, on me rekao, kad se sluša, evo tebi je do 100 evrićana, tvoj pepalić i ti sam kerija. Aj, šut, nemoj, moram udarat to, pa živeciraš me. Naš, laš šećer, ali su ovi jaki, nema, ovo smo izgubili, buraz, 100%. E, nismo izgubili, šta pričaš ti? Buraz, ne. Ne. Dobre, opušteno. Hoće li kod vas njih ubit, buraz, a vi mene zezate, ili šta ono? Evo ga, aj moš njega ubi bar. Ma ubijate ga 100%, to je to. Dodaj loptu, dodaj! Dobre. Dodaj. Opušteno, sad ću ja doć. Ja, evo, kakav si ti, molim te, Mortis, ono, molim. Čekaj, ja se njih nemoj, molim te. Ne. Šta radiš ti u deset njih? Op! Bura. Brate. Pa da je ovaj, pa ja ne znam s kim igramo, šta su ovi, random i čeće. Brate, realno ovaj e-bit nije ništa uradio, ono, brate, lijek se sprda cijeli game. Čekaj, sam, gle ovo. Pa jesam, brate, umao sam zabio gol. Evo, otvaram box i dobivam šta? Dobio sam 96 gol, daj mislim, GG. Aaaa, dobit ćeš kif, leć. Hajde, brate, moram, brate, dobiti još jednu. Bar da imamo 3 vina, ono, razumiješ? Šta je? Pa evo me, pa... Dolazim, buraz, ono, ne mogu let... Jel me sprdaš? A što se nisi odmah ispalio, buraz? A što lijevo umješ da idaš desno? Pa ne mogu, pa lik se dole, ono, portu, ono, razumiješ? A to si ti zaletavaš u njih? Pa kako ću doći do gola ako neću tako? Zabit će sad gola. Neće, evo dolazim ja. Aj, još jedan ćemo i to je to. Još jedan može. Pa koji ti je vrak ti? Aj, još jednu bola, šuti. Dobar. Jesam dobar sam. Je, sad zbog mene, jel? Tavan, trebam iznenađenje da pripremim, ti mene sad zedaš. Tavan, ti došao ti 20 tisuća. Ajde, 20 tisuća, ajde, sad će sezona završta, ajde. Stani tu, ne prolazi ovu crtu. Evo, ne prolazi, buraz. Neću da te vidim da prolaziš crtu. Čekaj, sad ću ga. Sad su mi iznervirali ovi, eto. A buraz, prošli si kraj lik. Brate, lik ide ispred mene, mislim, šta pričaš ono? Di trebam da idem onda? Evo, ubić ga, opušteno. Aj je, oću. Evo, ubio sam ga ja, brate, šta pričaš? Prestani sa tim auto aimom. Šta sam auto aimo, brate, nikad u životu nisam auto aimo. Ma ja... Aj pri... Evo, ubio sam ovog lika, brate, ono. Evo, mislim, što prije nisi došao da mi pomogneš? Što? Šta, jel toliko teško pomoći, ono, sve još sam da bude star player, ono. Evo, trudim se. Evo, šta radi? Ako će bude bilo ovdje, ja zabijam gol, 100%. Dodat ćeš, aha, sigurno. Ne, a brate, ono... Ne, ubit će me! Dobre, aj sad, moš sad. Dobre, ne, dobre! Vidio da će sam zabit. Ne! Čekaj, sad ću ja brzo. Evo, sad ću ja brzo, dobivam ja ultu, opušteno. Ne, brate, gdje ste, ono? Ne, evo ulta. Ajde, idi okolo, dodaš ja. Evo idem, pa dodaj! Eto! Ajde sad. Ne, brate, šta radiš ti? Evo, nahilo sam se ja. Nemo, bempišeli! Hoćemo mi pobijeti ovo. Buras, pucaj. Pa pucam!
Brate, di ste vi do sada? Radiš ti šta ti pucaš? Evo ga. Dobre. Dobre, dobro, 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 dobro. Evo jač, evo jač, evo jač. Ode on tu. Op. Čeka, čeka, evo jač. Dobro je, opušteno, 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 opušteno. Nema veze, nema veze. Šta je? Ne probaš ili šta radiš? Ne, brate, šta? Krećeš se ko retard, ono. Tati je, ideš... Kako se trebam krijeća, brate, ono, igram sa glupim brawlerom, mislim. Ovih 17.000 trofeja, a ne sa 1.000. Kuraš, tati je, jesi dobar u glavu? Daj, neć, brate, ne igrat više, ono. Šta? A neć, ne igrat više. Pa neć, ni ja igrat, čovječe, skupiš mi trofeje samo. Ubiješ. Koliko imaš sa trofeja? A ne, brate, pa nisam! Ovo je, brate, najgori je prank ikada, majke mi. Buj dala. Ja sam tijel da ti izgubim trofeje, ali ne ide. Znači, ljudi moji, ne ide da se izgube trofeje, znači nema šanse. Evo, majke mi. Pokušao sam ti, brate, izgubiti smo 20k, rekao, kad bude sezona da se ne more pohvaliti. Da, brate. Ti me... A jes ti kretene, ono, glupavi, ja... A što, brate? Pa šta me zezaš, čovječe, ja se tu... Znaš ti koliko sam se napao? Znači... Kad se... Malci su mi se stvrčili, ono, znaš... Ja rekao, moram pobijeti ovo, ili ja rekao, sam igram cijelo... U kad sam tim konca, ljudi sam mokra koliko se lik naznojio da dobio ovaj game. A dobili smo 2 gema, ono, ja hoću da zabijem auto go, a reko bit će pre-offiran, ono, to mi je glupo, brate, da zabijem auto go. A ništa, ti stavi na thumbnail 1000 trofeja mi izgubio i to je to, ajde. Ja, može, može, ko neki youtuber, ajde. Uglavnom, ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovog pranka, nažalost nije uspio, izgubili smo moje 12 trofeja, ako vidim, imao je najviše 20.047. Uglavnom, nažalost, nismo imali tu neku sreću, ali eto, bože moj, bit će drugi puta više sreće i KC, da izgubimo malo više trofeja. Uglavnom, ekipa, mi se vidimo i čujemo u idućoj epizodi, ali tad, adios, ekipa.